U sali Veća opštine Odžaci održan je inicijalni sastanak povodom želje lokalne samouprave u Odžacima da se poveže sa lokalnom akcionom grupom Srce Bačke iz Kule. Organizatori sastanka bili su opštinska uprava opštine Odžaci i Kancelarija za lokalni i ekonomski razvoj, a sastanku su prisustvovali i ključni lokalni partneri poput predstavnika mesnih zajednica, poljoprivrede, privrede i udruženja građana i svih naseljenih mesta na teritoriji opštine. Udruženje lokalna akcija Akciona grupa Srce Bačke Kula je dobrovoljno, neprofitno i nevladino udruženje osnovano radi ostvarivanja ciljeva u oblasti održivog upravljanja ruralnim razvojem u skladu sa lider principima, kao i community-led local development pristupom sa krajnim ciljem unapređenja kvaliteta života lokalnog stanovništva na području obuhvaćenom radom lokalne akcione grupe. Ovo udruženje trenutno ima 30 članova i 80 interesenata. Ovo moram reći da su lokalne akcijne grupe u Evropi prepoznate 90. godina, kada su pametni Evropljani videli da se stvari mnogo lakše u malim sredinama mogu rešiti na taj način kada građani i žitelji tih nekih manjih sredina konkurišu problem na neku višu instancu. Stvaranjem tih lokalnih akcijnih grupa, pokazalo se veoma produktivno u Belgiji, Francuskoj, Nemačkoj i u našem susedstvu ovde u Sloveniji i u Hrvatskoj, koji su uspeli da povuku velika sredstva iz Evrope na taj način što su konkurisali građani svoje probleme i što je kasnije napisan neki projekat i do sredstava se došlo putem tog projekta. Lokalna samouprava je veoma zainteresovana za, ne samo naša, nego lokalne samouprave su generalno zainteresovane za rad lokalnih akcionih grupa iz prostog razloga jer taj problem se neće rešiti sredstvima lokalne samouprave opštine, nego će Evropa ili Republika ili neko drugi će ta sredstva alocirati i dati da se konkretan problem u našoj sredini reši. Što se tiče samog združivanja, odnosno zajedničkog rada Kule i Odžaka, negde smo mišljenja da budući da je Kula kao opština pomogla formiranje naše lokalne akcione grupe i nešto smo malo odmakli dalje u samom procesu i rada i dobijanja sredstava, opština Odžaci kako bi spremno dočekala naredni evropski budžet od 2020. do 2027. izrazila između ostalog i volju i spremnost da se na neki način ovo područje, ajde nećemo reći priključi, ali ujedini sa Kulskom lokalnom akcionom grupom. Na taj način da ćemo mi stvoriti jednu veću teritoriju, brojniju teritoriju iz koje će samo po sebi doći, nadamo se, više projektnih ideja i veći broj problema koji će kasnije biti rešeni. Ukratko, smisao lokalnih akcionih grupa, ponovit ću još jednom, jeste detektovanje problema u određenoj sredini, u našem slučaju to će biti verovatno Kula i opština Odžaci, detektovanje određenog problema, rešavanje tog problema kroz pisanje projekata i dobijanje sredstava od nekog drugog izvora. U narednom periodu predstavnici lokalne akcione grupe Srce Bačke organizovaće infodane i u naseljenim mestima opštine Odžaci. Tom prilikom će promovisati lokalnu akcionu grupu i upoznavati sve zainteresovane sa ovom grupom, kao i sa time čemu ona služi. Članovi lokalne akcione grupe Srce Bačke mogu postati sva zainteresovana pravna i fizička lica iz privatnog, javnog i civilnog sektora, koji svojim znanjem, iskustvom i idejama mogu dati doprinos izgradnji kapaciteta lokalne akcione grupe. Ovo udruženje deluje u više oblasti, a to su agroekonomija, infrastruktura, društvena odgovornost i aktivizam, obrazovanje, nauka i istraživanje, kao i međunarodna saradnja i održivi razvoj.